Dobro veče, dragi moji, nadam se da ste dobro. Ajde odmah da kažem, imao sam COVID-19, imao sam lakše simptome, relativno lagano sam to pregurao, ali kad bi mogli svi da imamo blage simptome, ja bih savjetovao svakome da ima COVID, zato što te dve nedelje potpune samoizolacije, ajde, za ljude koji žive sami, to je bukvalno potpuna izolacija. Neverovatno iskustvo, jer vi ste sami sa sobom 14 dana, što vam se kao nikada, nikada, nikada nije desilo otprilike od kad ste živi. No, definitivno neko iskustvo koje može pozitivno vrlo da se izađe iz toga. Ja sam poprilično pozitivno i ušao u to, jer kao mlad sam i ajde šta će mi se desi, ali i poprilično pozitivno sam izašao iz svega toga, nemam nikakve posljedice, tako da dakle sam udarao sve okej. Okay. Pa normalno razmišljam o budućim projektima, bit će svačega, na nekom sam raskršću, rekao bih trenutno, i želim ozbiljno dobro da razmislim i da ne forsiram ništa, prosto znam da radim svašta u muzičkoj produkciji, a ne, nisam samo artist, i onda pronalazim ljubav u apsolutno svemu, u pravljenju bitova, u pravljenju aranžmana, u miksovanju, u pevanju back vokala, mislim šta god. Tako da ima posla, uvek je raznovrsno i onda ne moram da žurim sa svojom karijerom. Nastupao sam jedanput 2019. godine. Ukratko, da ne dužim mnogo, predivan grad, predivni ljudi, mnogo ljudi sam upoznao tu koje mogu da smatram drugarima, apsolutno. Predivna organizacija, predivan festival, prelepa energija, razmjena energije, prelepi ljudi, prelepa publika, prelepe žene. To je, ja mislim, jedini festival tog tipa gde se vi stvarno osjećate kao da je ceo grad vaš dom. Pa ovako, uloga hip-hop kulture na Balkanu. Ne verujem da postoji neka posebna uloga, sem one klasične podele programa na televiziji. Znači, kao informativni, edukativni, zabavni, kao tu staje. S tim što u prethodnih 20 godina 90% programa svuda su zabavnog karaktera i mislim da je to i na našoj sceni. Eto, bukvalno to. Ko hoće, ko je pametan, ko želi da prokopa i da nešto nađe, naći će mnogo toga, tako da to je super. Ali ko nešto preterano ne želi da kopa, prema tome na YouTube recommendedu teško da će da naleti na neki kvalitet. Prosto disbalans je, veliki je disbalans, to je najveći problem, što je samo veliki disbalans između suvoparnog entertainmenta i kao neke fuzije i jednog i drugog, što u suštini muzika jeste i uvek može da bude i jedno i drugo. Tako da ne vidim toliku potrebu da se odlazi samo u jednu krajnost, bukvalno makar ona to bila i samo zabavna ili samo edukativna, mislim da je kao muzika takav format sam po sebi da možeš i jedno i drugo da ubaciš unutra i da to savršeno funkcioniš. Želim samo puno sve da vas pozdravim, nadam se da ćemo se videti uskoro, da ćemo popiti neke pive, da se malo ispričamo, da zablejimo. Ja ću gledati da dođem do Niša, iskreno, što pre. Tako da, eto, budite dobri, budite zdravi i to je to.